Sve je spremno za žestival 2019, inače peti jubilarni u gradu na Đetinji. Organizatori poručuju da će ovaj festival biti još bolji nego prethodnih godina i da je krajnji cilj da sami proizvođači tradicionalne hrane i pića naše kraja imaju korist kada je u pitanju promocija i dalji plasman njihovih proizvoda. Ideja da svim tim ugostiteljskim objektima, turističkim potencijalima damo najbolji kvalitet, damo one proizvode koje u stvari jesu autentični, jesu tradicionalni, ispravljaju se na jedan način kako se to činilo pre mnogo godina, vekova, ali u sadejstvu sa naukom i u sadejstvu sa jednom ozbiljnom kontrolisanom proizvodnjom. Za 6 dana koliko će trajati žestival ove godine biće za svakoga po nešto. Od promocije domaćih proizvoda preko igara za decu do već čuvene bojemske večeri i koncerta Jelene Tomašević. Od ove godine želimo da potenciramo pored prirode i tradicije i na porodičnim vrednostima. Znači, pa će 22. na našem gradskom trgu ovde biti dečija olimpijada, gde ćemo u saradnji sa udruženjem roditelji imati takmičenje, gde će roditelji i deca zajedno imati određene igre. Poslednjeg dana u 15 časova na gradskom trgu biće prezentovana i čuvena šuljagina lepinja i ove godine najveća na svetu. Kako sam pekar kaže, veća od metra. A pekara Šuljagić ima tradiciju dugu 100 godina, kao i sama lepinja. I baš u tome leži tajna uspeha. Mi se trudimo da ništa ne menjamo. Znači, kako je prva lepinja napravljena, tako do dan danas. Znači, ništa nismo menjali. Ono što vas bije glas, kod vas nema prevare, koristi se kvasac, nerazorazni aditivi koji se inače koriste. Trudimo se da u ovu pekaru ne unosimo aditive. Znači, kako je brašno, kakav je kvasac i ostalo, od toga pravimo. Lazić kaže da mu reklama nije potrebna nakon svih ovih godina rada, ali se ipak rado odazove svakom pozivu za žestival, jer kako naglašava, dobra je to priča i za grad i za Užičane.